sada sa njima uskapiti. Gdje si, brate? Pomaže Bog. Da jedemo i da pijemo uvek. Ali čuješ? Ne mogu da slušam uši. Ja se pročitam, da je bio pre nekoliko godina. I poredili se ovim danas. Pomaže Bog. Bog pomogao. Kad imitira Tija, znaš kako je. Pomaže Bog. Srpskoj zemlji neznanje doleteo, mili Bože, nisam ga ni slutio. Izvor vodu moju je zamutio, od izvora moje daj suza. Koreni su im Oj Kosovo ravno i Metohio, kolevka, hiljade molitvi, Gospode, pravo u Tvoje srce da pogode, hiljade spaljenih domova, samo jedna Jesu za Kosova. Hiljade molitvi, Gospode, pravo Tvoje srce da pogode, hiljade spaljenih domova, samo jedna Jesu za Kosova. Jesu za Kosova. Pomaže Bog. Bog pomaže, Bog vas blagoslavio. Pomaže Bog. Pomaže Bog.
Pomaže Bog. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Bog vas blagoslovio. Pomaže Bog. Naša vera pravoslavna. Narod crkve Bogu diže, daje svome Tvorcu bliže. Vera večna, vera slavna, naša vera pravoslavna. Vera večna, vera slavna, naša vera pravoslavna. Narod crkve Bogu pravi, da u njima Boga slavi. Vera večna, vera slavna, naša vera pravoslavna. Vera večna, vera slavna, naša vera pravoslavna. Večno Boga stvoritelja i našeg spasitelja. Vera večna, vera slavna, naša vera pravoslavna. Ja mislim da to radi. Da li hladna, da li ima da li ovo, da li ne bilo šta, nekako su kako stavili ne za džabe ništa, neće ni jednu kipu dati u džabe. Da li to ne znam što će više šta radi, stvarno radi, šta tebi treba ja ću na kraju tebi da se spojim. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Danas kako slavimo, temelju veri trajimo, blagoslovi i ti nas, pomoli se za nas. Blagoslovi i ti nas, pomoli se za nas. Čovjek koji nas je bio danima. To već posao, ti kažem je. Da srce otvorimo, da u svetu primimo. Da srce otvorimo, da u svetu primimo.
Je. snimao, ja sam se... Otišla je jedna tura na YouTube, ovo je sad druga tura. Dobro, evo Babović je pokrivao, sad samo nas dvojica, znači. Pokriva, znači spala knjiga na dva Dva slova. kolibrija. Na dva slova, kolibrija. brate, a dobro. Nije bitan Evo, broj malo nego struje, so. pumpaj. Pumpaj. Upaj struju. Evo, Šta znači ti dva je, kolibrija. šta ti je kolegijalnost, isti? Tako da, nadamo se da će govor. Da će biti dobro. Pa da će biti do 30 minuta, toliko mi je blokada na telefonu. Evo, znači ima, odvojio sam se da mogu Meni je da... 35 minuta Samo treba da bude snima. A, dobro. A dobro. Kaži mi kako se zove peše ovo svešteno lice sa belom? Nisam čuo, da mogu da... a sam saznao da je čovjek živi u Rusiji. Dobro. Naš je sveštenika živi u Rusiji. Tako da sam ja to sad, kad detesno sam čuo, a nisam saznao U ime ništa. Oca i Sina i Svetoga Duha pomaže Bog. Bog vam pomogao. Sjećate se, ovdje smo pričali da su bili na 2-3 mjeseca do neke pripreme samita u Parizu gdje bi priznali Kosovo. Pa je bilo najava da se Vučić dogovorio s njegovim bratom Tačijem da oko razgraničenja da nama daju neku paru da prodamo svetinju, neki parče, neko teritorije. Bog zna koliko smo mi ovdje opomena unaprijed rekli, a koje nisu se ispunile, ali možda su neke pokolebale, a naročito ih je ovo sada nešto zaustavilo oko ove korone, pa su malo odložili oko tih samita i svega toga, ali ne verujem da će odustati. Nikako. Jer ta sekta koja vlada svetom se ponaša tako đavoimano da oni vekovima nešto planiraju. Vekovima planiraju da nam veru utope u ekumenizam, da nam obrazovanje utope u laž i nečistotu, da sve oskrnave, svačiju tradiciju razore, dovode ove sada migrante pokušavajući da izmešaju stanovništvo, ne bili i migranti pomereni iz svoje teritorije rođenja izgubili osjećaj za neku državu u kojoj žive, a samim tim, ne daj Bože, prokletstvo da se naš narod meša sa njihovim, pa da kao neki novi prokleti Jugosloveni opet izgube osjećaj srpstva, opet izgube osjećaj pravoslavlja, opet izgube osjećaj za otadžbinu, za ognjište svoje. To je ono što oni pokušavaju. Pokušavaju da sve razvodne, sve da nas pomere malo iz osnova koliko bilo. Za trunku ne bili se mi zaboravili čiji smo, zaboravili koje smo zavete dali i zaboravili da nam je jedini put, pravoslavni put u carstvo Hristovo. Neko kaže ovdje da je neka Evropska komisija donela neki zakon gdje se kaže da vakcinacija ne može biti obavezna, da onda ova druga svjetska zdravstvena organizacija da ovi PCR testovi nisu pouzdani, da im polako propada plan. Daj Bože, ali ne bojte se, imaju oni još 10 gori planova iza, znači ovdje se radi o tome. Jesmo li mi spremni za pravoslavnu slobodu, pa će Gospod pomoći, ili će oni samo da menjaju oblik oružja kojima će da nas bodu. A ono malo pre što sam pomenuo za vladiku Jovana, a što mi je ostalo u svesti kao sumnjivo oko toga
oko te korone, a to je da starac Serafim uopšte nije bio bolestan dok ih sve vladika nije poslao na testiranje. Kako su otišli na testiranje, kad su se vratili u manastir, poslije su svi postali bolesni. To je što se toga slučaja tiče, ono malo pre što sam zaboravio da pomenem. Ovde, iako smo mali, ali smo veliki kao svedoci istine Hristove, treba da se okupimo, ako Bog da, i u Valjevu u utorak, mesečna litija, februarska, svakog prvog utorka u mesecu. 2 tužbe smo sad dobili za prethodne slučajeve. Ja imam 10 nekakvi, nešto pritiskaju, sad ćemo da ima šta hoće, ali pokušavaju da kažnjavaju sad sve ono što je izgleda možda neko i zaustavljao tamo od tih silnih prekršajnih prijava, neko je sad potegao i to sve pokušavaju nekako da nas iscrpe, ali kako je Gospod Bog ovo održao do sada, toga se ne bojimo ni za nadalje, ali ostaje činjenica da ja nemam neki lični osjećaj da se nešto pušta i popravlja, kao što neke vesti stižu, ali vidjet ćemo. Na ovom našem lokalnom nivou pritisci su jači. Ali šta god da je, da naiđe, da smo mu spremni, ovde su pre neko veče bile barikade sve do dole. Uplašio se veleizdajnik da mu se ne desi da mu vičemo Vučićevi NATO šiptari ko kad su ulazili u Skupštinu onda. I sad je udaljio sve na 500 metara da ne može da se priđe i samo njegovi. Uplašio se. U sred grada, ko ima pozivnicu, možda dođe na njegovo otvaranje. Tamo odemo snimimo spomenik. Lažnog Bio sam sinoć. hrišćanstva, njegovoga otvaranje spomenika svetitelju Stefanu Nemanji. Čeka se da izaberu patrijarha. Ne znam da li je neko video možda od vas snimke kako jedni idu kod Dodika episkop i drugi Vučić vuče za rukav ovog episkopa Timočkoga Ilariona, da mu kaže valjda za koga će da glasa na saboru. To su sve pritisci koje ovde je UDBA vršila sve ovo vreme, ali koje moramo otrpeti čuvajući veru, pominjući sve koji javno greše. Šta oni tajno rade, to nas ne interesuje, to ćemo ispraviti kad bude naša vlast, ako Bog da, a do tada sve što javno zgreše, svaka sablazan. Ja vama ovde nikad nisam pričao nešto euforično, nešto sa nekim sigurnim nadanjima, a bit će svi oni koji žele da nešto pospeše, da nešto budu masove. Oni pričaju malo euforično i umeju mnogo lepše da podignu narod, da ga na kratko oduševe. I takvi će biti uspešni sada dokle ne promaše svoju priču, dokle ne nastradaju na svojim putevima. A za sve to vreme moglo bi sve to da se prekrati kad bi mi svi stali zajedno iza Svetih otaca, bespoštedno, protiv vakcinacije, protiv migranata, da se okupi masa, da povatamo ove, da šta god nam bude u mogućnosti uradimo protiv onih koji vrše genocid ljudi. Da li je moguće da ćemo od mnoštva internet informacija zaboraviti da sad ljudi naivni, dajte ako čujete koga god vidite na ulici, govorite mu da ne ide na vakcinaciju. Ljudi sami sebe, neki kažu
mrtvi, ladni, sad će da se izvrši čistka u narodu. Oni koji su ludi, oni će da se vakcinišu, i verni, i ovi izgubljeni, a ne ide to tako. Ti si luđi od njih ako ga ne upomeneš, bez obzira što je on u zabludi. Upominjite sve da taj narod ne gine. Prvo će im napraviti vakcine od kojih će biti zavisni, poslije će im reći da ako će da budu živi moraju da primaju i drugu, i treću, i petu, i desetu, ko drogu ima da im naprave, i polako će jedan po jedan da umiru, a kasnije ako umru mjesec, dva posle vakcinacije, ko će ga znati? Skoro mi je jedan brat javio da je jedna sestra se upokojila dan posle vakcinacije, ali su oni to napisali da je to nešto drugo. A koliko takvih slučajeva ima? Kad sam ja to slučajno čuo ovdje. Tako da, ubijanje ljudi duhovno i fizičko je u toku, obaveštavajte koga god stignete i molite se Bogu, čitajte psaltir kad god stignete, odredite neko vreme da vas niko ne vidi, da bude Boga radi samo, i koliko god možete češće i Gospodnju molitvu, Isusovu molitvu: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnoga. I psaltir. To kaže i ovaj grčki mitropolit Neofit, to kažu mnogi starci. Znači, to nam je jedini put za urazumljenje. Jedini put za blagodat Božiju koja može i nas da urazumi i spašava i da osvesti naše bližnje molitvama svih svetih i Bogomajke Gospod da nas spase, da nas nosi kroz sva iskušenja do carstva svoga večnoga, zbog koga je i došao i postradao da bi nam grehe iskupio i da bi nas prizvao u večno blaženu večnu svoju. Amin Bože. Amin Bože. Dostojno jest jako istinu važiti Tja, Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, i Mater Boga našego, čestnejšuju cheruvim i slavnejšuju bezsravnjenija serafim, bezizdenija Boga slova rošuju, slušuju Bogorodicu Tja veličajem. Sveti srpske crkve i škole, pa kamo? Svoj glavi, amo venci, amo slava, te naš srpski slava, pojte mu Srbi,
podignite Savu tamo, gledajte Savu srpsku slavu, pred prestolom Tvorca, Savu srpsku slavu, pred prestolom Tvorca, da se srpska sva srca s tobom ujedine, sunce mira, ljubavi, da nam svima svine. Da živimo svi slozi, Sveti Savo ti pomozi, počuj glas svog roda, srpskoga naroda, počuj glas svog roda, srpskoga naroda. Srbije u ropstvu čamio, svetitelja Save ime je slavio. Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Hristos vaskrese! Vaistinu vaskrese! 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 Amin Bože daj! Jeste i biće! Jeste i biće! Jeste i biće! Kako je, brate Dragane, pomaže Bog. Bog ti pomogu. Kako si, brate? Slava Bogu, le. Evo ja to sam malo snimam na svoj YouTube kanal, Royal Media. Zaprati tamo na YouTube-u. Tako da, to je to. Kako je mama vaša? Da ste živi i zdravi. Neka vas Bog ukrepi. Svako dobro. Da služite Bogu i narodu. Svako dobro. Kako se vaša mama drži, ona je